Ljudi, jeste lajkovali video na samom početku, niste šta čekate, lajkujte video, braćo moje, dobrodošli svi, halo, kako ste mi, jeste mi dobro, jeste me poželili, jeste li nas poželili, danas je tu tako sa mnom Impadin i ajmo, slušajte me ovako, ajmo bez zezanja da oborimo rekord na YouTube sa lajkovima, jel može, a što ne mogli, znaš koji je rekord, lagano, koji je rekord, koji je rekord, rekord je 5832 lajka. To rekord, pa onda smo već borili taj rekord. A nešta nego lagano, što je, lajkujte video ljudi. Ja ovo što ne izgleda da ću. Dobro. Oj, pokupio sam ga tu. Halo. Odlično. Ej, jesi smotan što nam. Impe, stavi poraz, molim te. Brate, jel moguće ovo, halo? Jo, dobre, trkeš, ole, gledaj ovo, brate, ulodio! Samo malo uspori, samo malo uspori, brate. Evo, jesam. Zamolio bi te, što je to ovdje uspričalo, ne znam. Dobro, Impe! Aj bolan. Šta je ovo bolan, kakva je ovo trka, konj jedan? Ne znam, trka je odlična, šone, ništa me nemoj pitat, znači... Oj, čekaj malo, čekaj, pet mene stižim. Sad ću te sačekat, sam da uzmem drugi auto koji je rampa i da te samo oborim. Pa gdje me sad obori da te nogu mugla udarim, ne bi ti bilo dobro 100%, znači buraz, nemoj molim te da se zezaš. Vidi ga, stigu me, vidi ga, stigu me. Dobro, joj, dok se okrinim, sad meni godina treba, to je problem. Ja, dok sam se okrinio ranije, možda bi ti stigu izbaciti. Samo malo zakoč, bura, znaš kako si izbaciti. Neću da zakočim, što bi ja kočiti? Pa da ti izbacim ja sa ovih platforme. E, nije ovamo naprijed, nazad je checkpoint, jo. Aha, nazad, dobro, iskren da ti budim, zatrzuo si me, jer sam pogledao na mapu, razumiješ, znaš ti, da sam sad zakočio i krinio nazad, banovo opite, 100%. Jao, šta ovoć, kako će ovako? Halo? Joj, pa nema puno checkpointa što? Halo? Pa vidio sam i ja, vidio sam 17 checkpointa. Jao, gotovo, ende. O, nazad ide. Odo, buras, tu. Gdje si? Ne. A, im... E, ti dok se okreneš godna sam. A, buras, jel moguće ovo, kakva prebara? Vidio ovo! Impe, okreni me sad na drugu stranu. Vidio ovo opet. Daj da, buras. O, ljudi, ovo nisu istine, buras. Slušaj, ja se ispravim, Impe. Ja se ispravim, on mene okrini na drugu stranu, ja se opet ispravim, on mene na drugu stranu. Pa ti si smotan čovjek. Pa marš kod nju jedan, te samo zakoči, molim te zakoči. Pa neću da zakočim, to jest problem. Pa što papak, pa onda ovdje faktički ko krene prvi, on je pobjedio. Ne, nije, tačno, sad ću ja tebe izbaciti, to vidim, to će otprilike biti to. Ma nema od tog ništa, poraz, ne možete mene sišći, nije izvodljivo, nije izvodljivo. Eto me, hop, cup, cup, dođi. To. Aj, majmu ne jedan. Šta je, buras, šta je bilo? Dobro je. Pa ja sam konto, sad ću ja tebe preskočiti. Joj, žabi, jes pora, brate, pa ova žaba nije ni za ček. Halo, jeste vi lajkova video, braćo, ako niste, lajkujte. Znači, jer ovaj put dogore će da bude jako, jako dug. Međutim, nadam se, Impe, ti malo samo zakoči da ti ja uzmem kečap, buras, razumiješ? I to je to. Može, može, nikakav problem. Eto, i onda ćemo tako da se boostujemo. Halo. Ješ konjine, aj! Joj. Dobro, e, halo, vidimo se. Oj, ne mogu ja krenit sa člone. Jel ozbiljno, a? Ja znam da sam te izbacio, oj kako mi ti rage quit ovo šale. A buraz, mogu sam ja tebe tu, razumiješ, da zaobiđem, ali nisam htio, mislim sam ja tebe da ću da oborim, ali nisam te mogu oborit. I tako dalje, i tako bolje, ide li to, Impe, halo? Evo ide, halo, šta misliš, koji je sljedeći auto, ljudi? Ja, sljedeća je rampa, mora biti. Ja, pa ja isto kontam da je rampa, tako da... Ali nije, ljudi, rampa mora biti. Pišite dole u komentarima šta vi mislite, porku ti znaš šta mora biti. Kako je dobro čovjek napravio. To je to, Impe. Kad ne izletiš one, brate? Impe! I konju jedan, konjasti, et vidiš da je rampa, jesam bio pravu, normalno da jesam bio pravu. Pa ja sam prvi rekao da je rampa. Halo, pa ste rekao, gasti, ne vjeruješ da je rampa. Jeste rekao? Ne znam ja, ne vjerujem, nemam pojma ja ništa. Joj, Impe, uskakući ko dva kengura. A znam, vidim, bro. I jo, gotovo izlet ja. Ko dva kengura, ko dva kengura uskakući, halo. Ajde. Izlet i ja, nisam, dobre. Jel nisi ili jesi? Nisam. Pa što nisi, konjino jedan, što nisi? A nisam, što bi ja izletio, meni stvarno nije. Joj bože dragi, ne vezi ljudi moji, samo polako. I jao. Šta je sad što ne? Jao, ne valja, buraz, vjerujem da ne valja, brate, halo. Pa šta je u pitanju? Ma joj, kamion, mal kamion. Kamionu, slomit ću ti krila. Dobro je, konjino jedna, znači... Da ne letiš. Halo. Ona bi te ubila. Halo, ma, kak' isto, šta je to? Gdje si, Impe? Tu sam, brate, ba. Ti spao, buraz? Nisam, dođi. Ne, bože. A,
Au, buraz, jel moguće da si ovo uradio? Samo mi objasni. Je stvarno ovo uradio? Jesu me čekao tamo, molim te me reci. Dođi vam. Ja, aj! Dobro. Dobro, šut, mislio sam te on udar sa strane, rekao gurnom te daleko, međutim ispravio se i zamal da ja sam sebe zeznim. Zamalo da ti izgledeš, ja. Mislio se skira, evo ja sam već gore popio impe. Ja mrš konj jedan, ja dok se okrenem, dok dođem gore, tram godna dana. Ali sam ti ja gribura, što sam čekao ovamo? Znači što sam, bilo mi drago da te onako izbacim fino. Ja, pa znam ja da je te bilo drago, bolam, ali opet sam prvi i jao impe. Sad ću zletiti. Jao, dobro. Uči, ne bože. Šta sam sad dobio? Šut, ne znam šta sam dobio, evo sad ću da vidim. Daj, molim te nešto, dobro. Pa ja bi došao gore već. Au, imp. Što toliko treba? Halo, impe. Jaj, to ono što letiš, ono. Ja, buraz, ovo nije nizaček. Dođi. E, tako. Šta ba nije nizaček? Pa šut, ma nije nizaček. Au, impe. Gotovo, zeznuo sam se. Kako? Nemoj me pitat ništa. Jesi zletio, bogat? Au, brate, ovo je najgori auto na svijetu, restartuj brzo, buraz, ovo je najgori, pa vidi ovo, eto, ne, idi sa točkovima dole, molim te, brate. A? Idi sa točkovima dole. Što bi išao sa točkovima? Kako sada poletim? Aha, ja. Ej, neću treći. Eto ga, znam ja. Jao, jesi smota, ne mogu. Koje smota? A kako si ti izletio njim jasno? Ma ništa, nemoj pita, buraz. Nisi aktivirao ove letelce. Ne, ja sam aktivirao, znaš, isključim, jer brže idem po ovoj platformi, kontaš. I? Pa gdje si učao? I onda, pa neću sad više, i onda me je buz zeznuo i ja tu sam sad. I eto, pa ja ne znam da li si iskontu, ali ja sam brži od tebe, impe. Pa ne, veze, vidim ja tebe iza, nikakav problem nije. Da. Ja idem sa strane ovamo, lagano, da se okrenim. Pa normalno, tako je, buraz, odmah ti okreni, evo ja sam već pokupio checkpoint, dajmo dalje. Evo ja sam pokupio. Ajmo, vidi ti istu, javoj, bijaš sad, imaš ketchup, impe. Dođi, impe, rok, ajde. Au, pa daleko je, buraz. A brate, ja tebe već stižem, pa gledaj, za petama sam. Ma nema o tom ništa. Ojoj, eto kečapa. Nema o tom ništa, buraz. Eto kečapa, Šone. Sad ćeš se ti tu zeznut, tu skačeš. Hoćeš li da zaključim? Hoćeš li da zaključim? Hoćeš da zaključim? Ajde, zaključ. Ma šta zaključ kod njima? Zakoč. Pa jel da zakočim ili da zaključim? Pa zakoč. Evo, zakoč i jao. E, jao, jesi Bože, smota, drag. Pa lijepo se okrilo. Eto, jesi smota. O kako, što me onako ubrza, nijem jasno. Eto, jesi smota, pa ne znam ni ja, zato ti ja govorim. Au, buraz. Ovo mi je najgori, ovo mi je najgori auto, 100%. Tačni auto. Pa mislim, ono, kontaš. Ovo je smoj prljav, šta je ovo što ne vrati? Ne znam baš. Šut. Osjećaj, tako mi se čini. Aha, ko da bacaš čini, jaja. Tako je, nisam znao nastavak te pjesme, ali eto ti znao. Pa ne znam nija, ja sam samo izmislio. Dobro, mislim ne znam da li postoji ova pjesma. Ne zakoči malo, bolam ba. Evo zakočim, ne mogu više, brat. A možeš, nego nećeš, ne smiješ. Kako ja smijem? Jesti, alo, jesto pa, jao. Pa kako? Samo polako, smireno, ljudi. Kako? Lajkujte video, braćo moja. Lako im, eto kako, lako brate moj, znači jao, impe, nije žaba, ali ko da je žaba, buraz, vjeruj mi. Ma idi, bježi, konju, jedan majmunski, ne znam nija kako eksplodira. Samo lagano, samo, sad ćeš ti eksplodirat. Kako sam eksplodirao? Sad ćeš ti da eksplodiraš, gdje si, buraz, od vam. Oj. Impe! Oj. Oj. Bože dragi, pa ja mogu. Oj. A gdje me je vratila? Joj. Dobro je, pa halo. Al što je najjače, ako onda mogu te zeznuti, to je to. Pa ti sad opet tu. Pa jel moguće ovo, brate? Vidi žabica, a nije žabica. Šut, sam polako. Ajmo sad. Šta im? Ovo je neka onapridovana žaba, znaš. Ja, ali je brža, dosta je. Dosta i brža i bolja, šta je? Dobro, ništa, super, odlično je sve. Idemo, gaz, gaz, ljudi moji, znači... Gaz do poda, jao, ne. Jest. Gotovo. Jablaka žaba. Ej, pa kako se izvrnu, Šone, brate moje, aj ćao, vidimo se. Aj ćao, aj zdravo. Ne, impe, halo. Halo, buraz. Stan malo, ba, zakoči, impe.
Ćao, zdravo. Malo mi sjeckaš, Buraz, ne znam zašto, ali... Ne znam, ja to ti sjeckaš. Već sam i navikao, iskreno. Vidi kako te me okrenu tako! Al me lijepo okrenu, Buraz, znaš kako ide? Kako te okrenu? E, znaš kako ovo ide? Ma, majmune, jedan, sad si gotovo, brate, vjerujem. Jao. Šta je ovo, što vuče na desno im te? Jel i tebe vuče na desno? Aaaa, oj! Nema, sorry, djelom. Gotov sam, izlećem što ne sam skupost. Evo jaj, evo, oj! Kaj ti znate joj ja, brate? Pa jel moguće ovo? Kako, da mi objasni? Pa šta smiješ konjino jedna? Karma! Kakva karma, budalo jedna? Karma! Zašta, zašta, ne kontam? Zato šta? Kad ne izlet na kraju šone, brate moj. Ma bježi, ba, brate, pa ne logiki ovu. Kad na kraju ne izlet? Ma nema ovo smisla. Kako volim kad ćeš dnevno podatno. Ma nema ovo, kakav dnevno, neću ja dobiti dnevno, pa eto mene, ja već prešao. Brate moj, aj joj, brate moj, ja jesu. Eto mene, ja već prešao, brate. Eto, neka, sam ti lagan, ajde. Još kad bi ti mene sad uspio, jaj! Odo ja, izlet. Bože dragi, bože dragi. Ma daj ba, Buraz, ovo nisu istine, ba. Pa što si išao na stranu? Pa nisam ja išao kretin, on sam nosi. Pa ovo nema. Uj, kako volim! Joj, je stao te retardirano, mislim ovo, šta je ovo? Kamion ovo ne. Konjadine jedan, mrš, opac! A bježi ga, ne možeš mi ništa, Buraz, osjetio nisam. O, evo sad ćeš ti izlet. Pa hoću, što je najgori. Evo izletio, joj majko moja mila, jebem ti 100 autobusa, kamiona, čuš da, što autobusa, ajde ne vezi, 100 kamiona. Pa nemoj ga puno upravlja, znaš da to ima delay kad upravljaš. Moj pepola me upravljam kretinu, znači jem same baca, prvo me na desnu stranu baca. Ja, ali kad pricneš D, on će tek posle sekundu malo skrenuti. Šut, molim te, eto, šut. Ma delay. Ovaj Buraz, znači sve hoće sam me izda skrini. Oj bož, vidi ga što se giga, vidi ga što se giga. Jao, jesti budalaš. Ma, mar konju jedan. Ovako sad izdati na kraj. A nije isključeno. Meni je falo malo. Eto, boost me zezno im. Boost me zezno, ja ne mogu da vjerujem. Gdje završi trku materi, završi trku. Polupaj sve i montore, i kameru, i mikrofon. Ljudi moji, ovo mi je onaj jedan video Šoneta kako rage je. Jebola, ovo! Završi kad sam te rekao. A jel moguće ovo ljudi moj, ja se izvinjam, ali stvarno jel moguće ovo braću? Oj braću moja. Znači impe, halo, normalno idim realno sve vrijeme, znaš. I skoči tam na boost i boosta me brate moj izvan rampe. Evo sad će repriza, ovako je bilo i malo prije. E vidimo. A bježi budalo. Jao bože, joj bože dragi. Ovo nisu istine, ovo je. Ovo nisu istine. Nećeš preći. Pa neću, ajde. Oj, brate moje, znači koda sam se zabio u zid. Pa tako nekako od prilike, znači ja bukvalno ništa nisam osjetio, razumiješ? E, idemo dalje, jesi smota, napokon si prešao, dobro je? Šut konje, da, sad ću ja tebe preći. Na kraju ćeš onaj dana peda dobije. Halo, pa jesi ti to 15. checkpoint? Ili 16. koji si? 15. Ma nije, 16. si. 15. bolaj. 16. Ma 15! Ma 16! 100% tebi je finiš gore, jel de? Nije mi gore finiš, to je najjače. Nije, nego iza je. Pa šta bi? Molim ti izlet, ali što ne izletiš im? Halo? Aj, gaz! Vidimo se gras. Daj mi, šta je sad, šta je sad? Oj bože. Gaz, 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 vidimo se, vidimo se. Žaba žabica, idemo. Ma spor si ti, spor si Buraz, spor. A ko je spor? A! Oj, ne možeš upravljati, šta? Kako ba, ne možeš upravljati, šta ne možeš upravljati? Pa vrti se ba, vrti se, šta? Prešli smo već jednom ovu sa žabom, tako da možeš... Ja, ali dozdol prema gore. E, ja, ima i tog, upravo si. Upravo si. Ajmo sad ovamo, to je to. Pa desen vrti! Vidi ovo! Šta je impe, jel teško? Ja ne mogu da vjerujem. To, samo razbijaj, to želim da ti... Ja ne mogu da vjerujem, brate moj! Gde udari još jednom? Gde još jednom? Gde da udarim? Gdje se ne vrti? Ne, pa vidi sam što krenem, što ne... Dobro, dobro, dobro. Aj, ne vrti se! Ne vrti! Aj, nemoj! Šta nemoj? Ja, ajde, padni, voliš ti to. Voliš, brate, ne! Joj, dobro. Ajpe, ba, ti laži, šta ti je? O, što... Ej, majmune, jedan smotani. Bože, dragi. Ej, majmune, jedan... Bože, dragi. Smotani, ja gledam tebe. Šta je, jes to? A nisam, dobro, nisam, evo ga, prešao sam napokon, GG. Prešao? Ajmo svi DRF. Šta pa DRF? O! O! Ne! Ba šta DRF?
Maš... Aj, hvala. Halo! Ovo... Ne! Još ja pada imp. Ne! Dobro. Sad ćeš ti pas, Buraz, vjerujem. Jeste. Ma vjerujem, ti padaš, ja te sad prestižim, zapravo. Jeste. Eto me, brate, ja sam već krenuo dole. Halo, brate, ajde pa. Brate, ne moš ovo održavati, nemo, gledaj. Jesel, molim te, pao, molim te. A da se ne vr... Molim te, mire, to, god. Udari jače, samo jače. Samo jače, Buraz, udar. Još ako ja dobijem DNF. Halo, samo jače, udar. Još ako ja dobijem DNF. To. Pa ovo je veoma easy. Ma neće, meni odskače, vidi od nas se vrtiš. Odskači meni, ali trebaš malo polako. Jao, kakva pobjeda mladog Šonadna. Opa, ma to je to. Halo, lajkujte video za najjači GTA 5 content na Balkanu. Jel to, pošto je normalno da je Steam P, kako se osjećam, da vidimo, da čujemo. Halo. Da, test. Gledaj ovo! Ja ljudi moji, da li je ovo da neko zajedanje? Je slonino jedna majmunska. Jao, kakav masterizam, slušaj. Nemoj više ikad. Znači, da se me provocirao utrkama, jer na kraju ćeš opet izgubiti, jel to je jasno. Uglavnom, braću, ja sad nam da ste vi uživali, ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!